Pozdrav ljudi, šta se radi danas, kako ste mi? Danas imamo novi projekat, ovo je auto od mog drugara, tačnije njegove žene. Pitanje je ovo Infiniti, treba ćemo neko poliranje, ono paint correction. Uglavnom, eto, to je današnji novi projekat. Ništa, ostanite sa mnom da vidite proceduru. Mislio ću preskočiti felne, neću, trebao sam felne prvo da odradim, međutim iz nekog razloga nisam. A za felne ćemo koristiti ovaj produkt, znači od CarProa Iron X, to je za dekontaminaciju sredstvo. To je to, vidjet ćete ovaj, kad naprskam, ono, postaće ljubičasto bukvalno svuda i odmastit će felne vrhunski. Posle toga je ono lagan posao, se prođe četko malo i to je to. Evo kako to izgleda posle, znači posle par minuta postane ovako ljubičasto i sve se sliva, tako da sad to moram četkom da pređem sve i da operem i to je to. To je to, oprao sam auto, sad ću da ga pređem još jednom, znači penom cijelog, i onda ćemo da odradimo glinu, znači pređemo glinom ceo auto, onda skinemo sve čestice koje su ostale zalepljene na farbi i posle toga naravno ispiranje, sušenje, utarang u garažu, onda ćemo verovatno da onim vazduhom isteramo svu vodu iz kedera i tako tih nekih mjesta gdje se voda zadržava i bit će spreman za poliranje. Koliko sad mogu da vidim, znači boja nije u katastrofalnom stanju, tako da možda ću samo raditi stage 2 i stage 3 poliranje. Sve ove korake sljedeće neću snimati zato što mi baš oduzima mnogo vremena, sam sam, nema ko drugi da snima, tako da ništa, sad ću to sve da završim i onda se vidimo kada budem utar u garažu. Verovatno neću moći sve završim danas, verovatno će biti iz dva dela, nešto sutra ujutru. Ima baš dosta posla, sad kad sam malo obišao bolje auto i pogledao kad je čist, baš je dosta matirala boja na nekim delovima i nadao sam se da neće biti veliki posao, međutim, hoće. Ok, auto i u garaži, sve što će mi trebati za prvu ruku je ovo. Koristit ćemo Sunđer, ovaj prvi vuneni za katovanje. Imamo tu neku četkicu za čišćenje. Koristit ćemo Rupesovu mašinu Bigfoot 15. Ova mašina je model pre najnovije. Košta nekih 300 i nešto dolara, ako se ne varam, skoro 400. Koristit ćemo ovu pastu 400, znači posle ćemo koristiti 2500 i 3500 za drugu i treću ruku. I koristit ćemo, naravno, zaštitnu traku. To je to, ništa. Pa ajde, krenemo na posao polako. Ok,
Ok, znači evo prešao sam ovu celu stranu haube, bukvalno samo prvu ruku, ima tu još nekih stvari, evo ko što je ova crta ovde, znači nju moramo da ispeglamo, znači morat ću još jednom da pređem, ali evo to je samo posle prve ruke, ko što vidite razlika je ogromna. Znači naravno još dve ruke ovde pa će to da izgleda ono tip top. Sad sam prešao dve ruke ovde sa prvom pastom i evo, to je razlika. Znači, ovde sad ima tih nekih kao swirl marks, to je od ove prve ruke, tako da druga i treća pasta bi trebala to da izvuku sve i da bude bukvalno ko gledalo, ali eto. Znači, ogromne su razlike, kao što vidite, ova strana je baš urnisana i svetlo se rasipa, katastrofa. Ovo ovde je već dosta čistije. Ništa, nastavljamo dalje, a sad ćemo raditi celu levu stranu auta i onda kad završimo levu prećemo na desnu i tako dalje, tako dalje. Ok, znači evo, prešli smo celu desnu stranu auta, ovde je bukvalno pakljeno vruće, imamo da neki ventilator, morat ću kupiti neku klimu, nemam pojma, tokom leta. Ovo nije ni bitno, znači prešli smo celu desnu stranu auta, to sad prilike izgleda ovako, znači definitivno je vratio sjaj. On dosta je bolje, možda smo na nekih 70% od fabričkog stanja, evo pošto i to ovde bukvalno malo izgleda pogledalo. To će sad morati se pređe sa još dve ruke, znači sa pastom 2500 i onda 3500 i ima da izgleda bukvalno ko gledalo. Što se tiče druge ruke, koristit ćemo ovu pastu, znači 2500, to je medium cut polish. Odlučio sam prvo da odradim celu desnu stranu, tri ruke, čisto vam pokažem razlike između ispolirane i neispolirane strane i onda ću da pređem na drugu stranu da radim tri ruke tamo. Ok, prešao sam drugu ruku sad, ona magla, one kao prelazi, oni od prve ove ruke su nestali, znači sad je na nekih 80% verovatno od fabričkog stanja, nikad neće biti isto kao fabrika verovatno, ali kad se pređe treća ruka bit će baš onako kao gledalo. Idemo polako da pređemo celu levu stranu drugu ruku i onda da nastavimo dalje na treću. Druga ruka završena, samo da otvorim garažu u Čelskom, da uđe malo svetlo da možete vidjeti bolje auto, ali garaža se nije otvorila, zatvorio sam i stvari. Znači ispolirao sam bukvalno evo odavde, gepek ništa još, pošto vidite znači baš brutalno izgleda sad, vratila mu se boja, sjaj, sve. Ispolirao sam ove hrom lajsne ovde, ovde kvake, ove hrom i ovu dole lajsnu i već to liči na nešto. Ovo postaje sve bolje i bolje, kad se bude prašla treća ruka, ima da bude vrhunski. Eto ljudi, to je to, idemo na treću ruku sad. Što se tiče treće ruke, koristit ćemo 3500 pastu, to je super finish, koristit ćemo beli sunđer. Eto, sad ću vam snimim posle treće ruke kako će ovo da izgleda. Evo, prešao sam i treću ruku, evo, to je to kako bi trebalo da bude posle trećeg puta. Ok, najljepši trenutak, ja mislim, posle poliranja je kad se skine ova traka u sredini. Pa ništa, ajde, skidamo polako. Op, tamo se zaglavila. Prošto sam je zamotao ispod. Evo, sad se vidi razlika, znači, između ove i ove strane. Bukvalno nebo i zemlja. Eto, tako to izgleda, znači ispolirana i neispolirana strana. Sad idemo na ovu stranu auta. Ok, znači pre nego što počnem ovu drugu stranu, ajde da malo snimim kako izgleda i šta će ono, neće biti problem, ali ima dosta posla tu. Ovo na čemu sam pričao, znači farba je baš ono urnisana ovde. Ne znam da li možete vidjeti, znači ovde je bukvalno matirala skroz. Ne znam šta se tu radilo, neko je nešto šmirglao ili otkud znam. Ima na još par mjesta ovde, znači ova grebotina isto, neko je šmirglao nešto. Nemam pojma, znači baš ima posla na ovoj strani i bukvalno je cijela ova strana takva. Tako da, ništa, počinjemo ovu drugu stranu pa ćemo vidjeti. We'll be right back.
Ok, znači evo došli smo do ovog dela koji je ono katastrofala na vozačevim vratima. Ništa, sad ćemo to da ispoliramo, pa ću da vam snimim posle toga, znači posle prve ruke kako će da izgleda. Ok, evo posle prve ruke, prešao sam do duše dva puta, ima tu još nekih malih ogrbotina, to sad moram da popravim, ali evo nestala je ta ono, magla, te neke ogrbotine, ne znam ko da je neko šmirglao, kažem, vrata, tako da to je sve nestalo. Ovo ću vam dam jedan savjet, pošto kogod počinje ovaj posao treba da zna tako nešto. Evo ovde imate pukotine na farbi, u ovom novom hromu, tačnije ovde. Ja mislim da možete sada vidjeti. Znači, ako pređete preko toga polir mašinom, velika vjerojatnoća je da će farba da otpadne, će da li će farbe da otpadnu, tako da pazite na to. Ja sam za malo prešao taj deo, krenuo sam ovako i onda sam video ovde da je puklo i tu sam stao. Pozdrav ljudi, ništa, juče nisam mogao da završim auto, bilo je baš previše posla, otišao sam malo u teretanu uveče i pravo u krevet. Znači, evo sad vozačeva strana, završio sam vrata, sinoć, i ostao mi je ovaj deo auta i gepek prvu ruku, i onda ćemo drugu i treću danas. To je to, ništa, vidimo se posle. Ljudi, evo hauba je gotova, znači treća ruka, skinemo ovu traku. Znači hauba je bukvalno kao nova. To je to. Ništa, idemo dalje na ovu stranu, treću ruku i to je to. Ništa ljudi, evo auto je upravo završen. Neće sad moći da vidite ništa, ali snimit ću vam po suncu čim ga istiram iz garaže, čisto da uradimo poslednje ono review i to je to. Odo da se istuširam, časkom ga istiram i polako da vratim auto drugaru. To je to, istirao sam ga napolje, da ga pogledamo još jednom na suncu. Znači, auto izgleda vrhunski.